Pa za mene ovo bila baš dobra trka, od starta smo krenuli u grupi sa najboljima, u jednom trenutku smo počeli da se odvajamo, imali smo dobru putuću u blizinu, išli smo ispred svih posada, međutim na 400-450 metara počeli smo da se kočimo, tu su nam se vesla razišla, malo veslao svako za sebe, tako da čamac izgubio putujuću blizinu. Cilj smo prošli kao četvrti, za mene iskreno to je odličan uspeh. Podsećam vas da je ovo nova disciplina, da su mnoge zemlje napravile izvanredne posade. Mi smo imali malo vremena da uveslamo, priput smo seli sada utorak, imali smo 4-5 dana pre ovog finala da se namestimo i mislim da do prvenstva Evrope da ima jedno 6-7 nedelja za to vreme da možemo dosta uraditi i da se možemo dati boljim rezultatom. Bilo je dosta brzo. Samim tim što smo tek utorak seli prvi put, ovo je po meni stvarno kvalitetan rad. Ja lično nisam do sada odradio baš ovoliko 500 metara trke, tako da vidim da smo na dobrom putu i verujem da imamo sad još malo vremena da rešimo ovaj, da kažem, neki krajnji deo staze koji nam je bio sada kritičan, tako da, dobro, ja zadovoljan sam, mislio sam da će iskreno to biti onako neka, da jači malo opred svega, ali dobro, mislim, ok, sport je, tako da, samim ćemo ojačati i idemo još bolje, sledeći put. Pa, samo na toj završnici, vidim da ovaj prvi deo trke i ta sredina nam je okej. I tu vidim da možemo da se držimo sa svim osnovnim rivalima bez problema. E sad, samo ovo je malo presudilo što smo bili, verovatno malo previše, ima se ponovna trka i onda dešava se. Jednostavno, prevelika želja, malo je trebalo više kontrole, verovatno u samime nama, ali dobro, učimo na greškama, tako da. Pa dosta smo zadovoljni trkom, izvesali smo kako smo i hteli, dobar start, još bolja sredina, malo smo imali lošiji finiš, zadnjih 50-100 metara, ali tu treba još malo uveslavanja, s obzirom da smo u ovoj posadi od utorka. Tako da smo imali samo 4-3 dana da se uveslavamo i samim tim smo dosta zadovoljni kako smo uveslavali u trku. Pa sada će biti malo pauza nekoliko dana i onda nastavljamo da radimo punom parom. Nadam se da ćemo spremati dalje ovu kombinaciju za evropsko prvenstvo i nadamo se boljim rezultatima. Pa zadovoljan sam takmičenjem, sve je prošlo dobro. Kao domaćini smo se, ja mislim, dobro pokazali. Nadamo se da ćemo spremati.